Dobro jutro, dobri ljudi. Mi malo o nekim porodičnim vrednostima, porodičnim stvarima, a ujedno nekako se prisjećamo da je danas 5. oktobar, 22 godine posle. Dobro ti jutro, Srđo. Dobro jutro tebi, dobro jutro gledalcima i dobro jutro svima. Da, 5. oktobar, 22 godine kasnije. Šta? Mnogo toga se promenilo nije. Nije, mnogo toga se promenilo nije i sad je pitanje, ovako kad je prošlo jedno sad ozbiljno vreme, to je više od dve decenije, pa kad malo pogledamo iza sebe, ali i kad se setimo onoga što je bilo pre tog 5. oktobra, e sad malo da razmislimo gde smo. Da, imali smo pre 5. oktobra jednog apsolutistu, vladara Miloševića. Imali smo godine rata, sankcija, da. Šverca. A sad toga nema, a? De, ne znam. Da. Malo manje. Nema, da, ajde, to ne kupujemo više benzin u kantama. Ne kupujemo benzin na kantama. Ni cigare na komad. Mobilni telefoni su bolji. Mobilni telefoni su bolji, da. Uznapredovali su. Uznapredovali su. Manje nas je. Manje nas je, prijatelju. Što će ovaj popis da... Da dokaže, valjda. Zavisi ko popisuje, kao i ko broji na izborima u Republici Srpskoj. Ako budu ovi što biletovi broj, to će... Biće nas 200 miliona. Biće nas, ko zna koliko. Nas i Rusi kažu, nas i Srba 200 miliona. Mislim da sad više ne kažu. Ne znam. Gotovo je s tim, da. Tako da, šta smo mi u stvari teli tad, ja nešto razmišljam, pa mi smo teli, jel, da živimo... A demokratija, to... A mi kao... Vladavina prava. Mladi ljudi u to vreme bili smo u fazonu, daj malo da se živi nešto, jel? Mi smo kao mladi ljudi tada bili revolucionari po sistemu use, nase i podase... Idemo, da ginemo. Ja sam naivno verovao, to je to, evo, završili smo sad, nećemo. Za 20 godina. Ne. Neću znati ko mi je premijer. Bravo. I evo i dalje ne znam. Evo i dalje ne znaš. Ko ti je premijer? Ajde reci, gukni dede. Znači, ima nekih stvari koje 5. oktobar dobre doneo. Evo, ne znaš ko ti je premijer. Kažu, ono, želim da živim u zemlji gde nemam pojma ko je ministar pravde. Ne znaš. Ne znaš, stvarno ne znaš ko je ministarka pravde. Da nemaš pojma ko je javni tužilac. Potpuno ti je nebitno to. Ne znaš i šta je posljednji put rekao i rekla. Eto, znači to smo ostvarili, Srki. To što smo hteli, to smo ostvarili. Čak vidiš, ne mora ni vlada više. Može sve sam predsednik. Marija, izvini, nešto gledam. Bude mi oči ova dva kruga. Jesmo se mi prijavili za neku olimpijadu? Nije, to su ona naša dva kruga u potpuno muškim bojama u kojima smo vežbali za snimanje onog promoa. U muške, ovo je više nije za muškarce, nego za muškarce koji vole muškarce. Za muškarce koji vole druge muškarce. Evo, vidimo tamo. I ja sam ih namjerno uneo u scenografiju, jer toliko su mi slatki, a nekako odražavaju jednu finu atmosferu u našoj ovoj ekipi, jer ovdje žena koja svrati ponekad. Evo danas imamo jednu koleginicu, poneka svrati, ali ovo je uglavnom gay team. Pa jest. Pa čisto da se zna. Sedi, jer uživaj. Nemoj, ništa. A svi nije tvoj šlagvort. A svi smo oženjeni, svi mislimo da smo heteroseksualci. To je nevjerovatno. Jesu nam gošće rekle onda, kad smo pitali, mi smo se začudili na tu informaciju kad su nam rekli da je 700.000 u Srbiji LGBT, malo mi to deluje napumpano, ali ajde. I onda si ti rekao, pa kako ovdje o oženjenim, pa kaže, ima ih i među oženjenima i to... I ja počem, ta-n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 a. Vidim ja nešto. Rekao, ajdu, nesem ja ove naše... A, ovo si ti neka, dobro. A i vidiš kako nam lepo ide uz novi baner. Joj, majko moja, kako je šaren. Ovaj baner? Da, na Vašaru. Neka ga Neša, super. Neši se sigurno mnogo sviđa, pošto smo mi pričali nešto kako bi taj baner trebao da izgleda sve drugačije od ovoga. Vidi, ako ništa on... Ali pošto se Neše, ja ne pitamo... Tera insekte, jer vidim da nijedna osa nije sletela na ovo. Ne, ali šareno nam je lepo, nam je veselo. Jeste. Šta imamo, evo, mi recimo sad na televiziji pričamo šta god hoćemo. Nas dvojice. Nas dvojice. Za druge ne znam. Jeste, pričamo mi šta, ja i kažem za nas. E, recimo, pre 2012. Ja bih podelio to od 5. oktobra do 2012. To je negde jedan period, a ovaj posle ovih 10 godina je drugo. Pa ne možda mi razdvajaš crno od belog u Eurohremu. Pa jeste. Ne, ne, napravit ćemo mi zajednički to. Prošlo 22 godine. I ovi su 2012. kad su došli na vlast, rekli vi i svi vladali. A u tih 12 godina od 5. oktobra do 2012. izmeniše se i Koštunica. I Dinkić, i Đelići razni, bilo je tu. Bio i onaj, kako se zove, onaj
gospode Bože, što ga je Vučić doveo, onaj ministar mladi. Jeste, Krstić. Pravo, Lazar Krstić. Iz 8.3 ga je pokupio. Iz 8.3 bio je velika nada. Gde je nada velika? Pa ne, prodali su ga negde u Ameriku. Čeliči se negde. Dok ti brada ne posedi, ne može se vraćati. Ne, to su bili neki periodi početka Vučićeve vlasti, kad je on još kao teo da skupi, imao želju da skupi neke pametne ljude, onda je shvatio da njima ne može biti šef i onda se smorio te ideje. Ti pametni su nam onako zapečatili. Vi pametni šta pitate, otišli bi i Srbi i Srbija. Da, da. E sad, Crki, gledam ja malo, mi to uvek iz svoje perspektive gledamo, što se tiče slobode medija, ovi ljudi koji danas vladaju, oni kažu kako u ona vremena je bila mnogo manja sloboda medija. Kaže, vi danas imate svoje televizije, pa pričate. Zaboravili su da su i oni na kablu imali svoju televiziju, jednu, dve, da su imali na nacionalnoj frekvenciji Radio Fokus Đuku. Sam ja i njegove radove tu upoznao. Prema tome... Đuka je preteča podcasta. Tako je, Đuka je preteča podcasta. A inače, u to vreme, radikali ili naprednjaci su gostovali na svim nacionalnim frekvencijama, seti se. Na RTS-u su bili stalno, na B92 su čak dolazili. Ja se sećam kad sam ukačio jednom TV duel Đinđić i Šešelj. Ko čoveče, vidi opozicija, ali imao si neke medije, imao si 92-ku, imao si Radio Indeks, imao si Bum Radio u Požarevcu, imao si tako neke... Čak si imao i te neke medije i u Miloševićevo vreme... Pa u Miloševićevo, to je sve, ja pamtim taj period Miloševićeve vlasti kao nema, ali slušalo se, kad su bili protesti, imao si na radiju prenos... Jeste. Sve si mogo da čuješ. A onda su oni shvatili da ti mediji, kad su došli na vlast, onda su 2012. onda su oni shvatili da ti mediji šire mnogo tu demokratiju i nema tu propagande. I onda su rješili da sve to naprave tako što sad trenutno ni jedna nacionalna frekvencija nije mesto gde može da se čuje bilo kakva kritika. Frekvencija, imaš društvene mreže, nisi imao to, imaš internet, možeš da se oglašaš. E, i to će da zavrnu. Može i tu da se vidiš. Ko zna kako nas je krenulo, ali uglavnom, posle toga nismo imali zabrane emisija, koliko se ja sećam, to je tek počelo s Vučićevom merom. Milošević nije mnogo... Mada nije ni bilo emisija koje je morao da zabranjuje. Zabranjivali su medije 98. sa onim zakonom o informisanju. Ko beše ministar za informisanje? A, moj predsednik je bio. To nije važno. Moj predsednik je bio. Bio je mlad, bio mu je potreban novac. Sjetite se. Prihvatio posao. Jeste prihvatio posao? Pa kaži ovo sunce ti žar. Sjetimo se to zatvaranja telegrafa i svega ostalog, što je na kraju dovelo i do ubistva Ćuruvije. Znači, taj period je onako bio... E, moj predsednik je sa tim predznanjem, posle kad je postao vlast... Rešio da to promeni. Znam mediji. Gasi. Šta da gasimo? Gasi onu dvojicu, prvo njih. Da, ali nije, on je dobro, ajde, to je jedan par ukrava. Ma kako, ma kako. Ali on je bacio čipovoje ljude sa tom autocenzurom. Znači, to je... Par vas je poslužilo kao primer. Bravo. Znači, ova glava mnogo priča, evo je na koplju. I ti vidiš sad sledeći koji kao, šta ne bi ja ovako? Nemoj. Ja bi ko Voja Brajović u boju na Kosovu. Bravo, da, čekaj ba. Iako istorijski to nije tačno, Vuk Branković nije zapalio, samo je preživeo. Naravno, ali kad prolaze svi pored glave koja je na koplju, svi kažu, čekaj, može moje. Ma priča protiv predsjednika. Da. I onda ja, Srđo, krenem ja po televizijama, po radiostanicama, kucam. Oni ovako otvaraju. Ko je? Mare? Nismo tu! Pa kako, čekajte. Vidim vas. Pa javili ste se na interfon. Ne, hvala vam. Hvala. Jeste vidi za čišćenje radija? Pa mogu i da počistim. Promocija kirbiju sisivača nije. Ajde, teraj dalje. Ja sam, druže moj, u tom periodu kad smo mi tako isterani sa radija B92, otišao... Pa u jedno 20-ak medija različitih, malih, velikih, štampanih, radio, televizija. Pa kao daj da radim nešto od svog posla. Ništa. E, mrka kapa. Pa laju si. Ne. Laju si. Pa dobro, laju sam, ali ja nisam laju ko ovi drugi što laju, da mućkao si. Da, pa mućkao sam, jeste. Pa šta sam, pa znači opet da mućkam, da? Lajao sam, jeste, lajao sam, ali ja sam Srđo mislio, pazi, lajao sam ja i do 2012. I moram da budem iskren, u tom periodu niko se nije žalio. Bilo je nekih pojedinaca, tipa Šormaz koji kao, ovi tamo ne. Ali to jedan se pojavi.
Pa ne znam, kad je još bio živ najstariji Krkobabić, pa ga mi izezali, jel? Pa se Milan Krkobabić javi pa kaže, ovi mi izezaju mog tatu. Onda mi naravno sutra i tatu i njega celu emisiju prevrnemo. Ali više je to bilo, kako bi ti rekao, onako nešto drugarski. Pa ja to stalno pominjem da smo mi radili na radiju, čiji je vlasnik istaknuti socijalista i da smo tamo zezali njegove kolege iz stranke i to je bilo moguće. Da. Da ne pričam da se nisu bunile ni demokrate. U to vreme, druže moj, ni radikali. Mada nama tada radikali nisu bili mnogo interesanti, bili su opoziciji. Mi smo ti tukli. Mogu da pretpostaviš kako će to da se razvije, ali da? A kad su oni došli na vlast, kad je Toma Nikolić pobedio te noći, ja sam rekao svima mojima, ovo je užas. Vidjet ćete, ovo će da vodi ka kraju moje emisije jednog trenutka. Svi su mi u kući rekli da preterujem. Kad se to desilo, bili su fazonu, pa... Kako si znao? Pa znam ih! Ja njih znam 30 godina, velike sto barabe sedi! Dobro. Znaš? To je... I da se nije pojavila ovde United Media, kao medijska kuća, a realno, niko od nas ko radi na N1 ili ovde, ne bi nigde mogao da radi na televiziji. Nigde. Možda na nekoj kablovskoj sitnoj, ali gde? Saglasan. Ne bi ni dan danas mi radili. Ne bi. Što se tiče slobode medija i nekog ono znanja i ravnjanja, sveli smo se ovde, do i kopljima branimo ovu poziciju. Pa gde, nema. Pogledaj, nema ni jedna satirična emisija ni na jednoj televiziji. Osim aktuelnosti. Dobro, ne možeš i ćirilicu ponekad da doživiš. Jeste, Srđo, ali ti me sad bacaš me. Znaš, to ipak ima, to je humor. Sinoć sam gledao, eto, pričamo o tim političkim duelima nekad i mislim. Sinoć sam gledao na RTS-u, gosti su bili Đilas, ovaj, Đorđe... Na RTS-u? Na RTS-u, da. Đilas bio? Da. Nisam ispratio. Đilas gostuje na svakoj tele... U poslednjih 10 dana on je gostao više nego za 10 godina. Evo, Mariću, kad me već pitaš. Uglavnom, on je bio, bio je ovaj, taj iz SPS-a, kako se zove, Đorđe Milićević. Milosavljević je neko drugi Đorđe, da. Ovaj, i bio je moj dobri favorit Nada Miloš Jovanović. Juče su imali neki skup, nešto su se okupili, vidio sam i Matija Bećković. I... Jeste. Proglas, proglas za vraćanje Kosova u puni da. Sastav Srbije. Malo mi ta ideja kad reče proglas... Izvini, prekinuo sam te, ajde, RTS prvo da završim. RTS, dakle, emisija, oni... Đilas, on, Nada... Đilas je nešto ispričao što je bilo suvislo, a onda ovaj Milićević i ovaj Nada. Druže moj, kakva je to? Kakvi su to demagozi? Koja je to priča... koja nema da. Ni glavu, ni rep, to visi u vazduhu. U jednom trenutku mi je Zoran Stanović rekao, ne pitam ja vas šta biste vi voleli, nego šta sad u ovim okolnostima? Mi ćemo da zauzmemo čvrst stav. Koji čvrst stav? Viš da ovi biju jedni i drugi. Ovako držiš svoj čvrst stav dok... Dok te šamaraju. Da, mislim. Tako da, još čvršćim stavom. To, hoću ti kažem, čini mi se da su nekad i te političke ideje ovde bile više na vrednosti. Ljudi nema su... više, vidi, više nema ideologije kao što ne. Vidiš. Ti nemaš više nešto, imao si, ne znam, sem fašizma koji u Italiji se ponovo vraća, koliko vidim. Uh-huh. Ove, ne vidim ja da nešto tu kao neke ideologije. Dakle, imao si... Pa i SPS je u vreme Miloševića izgubio ideologiju. To nije kakva je tu... Da, šta oni su nasledili komunističku partiju. Ovaj tu... teo malo bude komunista, pa malo nacionalista, pa na kraju... Kriminal. Kriminal. Znači, tako ništa je. Tu nije bilo... Sada kažeš, koja je to? Je li to desno, levo, centar? Ne zna, niko živi. Ne bih znao da ti kažem. Krenuli su i SPS kao... Tačno. Oni bi trebalo da budem kao levica, ili tako? Da li ti vidiš levicu tu... U Bajatoviću. U Bajatoviću, pa on čoveče sa svojim... Pa kapitalo. I u Dačiću, mislim, to mi je malo, znaš, da, nema toga više. Oni su dobri za provod, za zezanje, znači to je nekako, čini mi se da je ekipa koja je gotivna za kafanu, eto, tako mi deluje. Da, da. Znaš, ovi radikali, ne, gde ćeš, ovi ne pije i kad popije, nije, da, pravda se. Bolje da ne pije. Bolje da ne pije, znaš. Tako da, eto, bilo je tu svašta. E sad, naravno, ono što smo se mi nadali da ćemo putovati po svetu, da ćemo živeti od svog posla, da ćemo imati neku lovu, jel, da će to posle 5. oktobra malo da se sredi. Boga mi je, iskren da budem i u tim godinama, evo, mi znamo kako smo se borili za posao, bilo je jezivo. Te stvari, recimo, su danas bolje, to moramo priznamo. Danas se snima koliko serija. Evo, mi gledamo iz svog ugla sebično. Ali ti gledaš prosek, snima se 20 serija bez nas. Ne, pa tebi, meni dođe isto sad. Jest. U ovom momentu nisu nas zvali, u ovom krugu nismo ništa dobili.
Meni isto koji 99. Isto nam je, dobro. Ti ja igramo ovde. Što se serija tiče, da. Imam nastupe, to je, ali... Ali opet da kažeš nekako, seti se kad smo mi bili na fakultetu, pa je to drama, čitavak, jedna predstava, jedan film, jedna serija. Mi kad smo završali fakultet, snimalo se samo porodično blago. Jeste. I tad sam imao, od jedne serije koje se radila, ja sam bio u toj jednoj seriji. Znaš ti šta je to za karijeru za mladog glumca? Jer i to nisi imao malu ulogu. Pa! To je prva po kojoj su te ljudi negde... Pa dobro, to je zbog repriza. Toliko su izreprizirali, razumeš, da već meni neprijatno kad se vidim koliko sam bio mladog. Inače, sve su ti pare uplatili za te reprize. Jesu, za reprize. Za reprize, da. To je bilo, za reprize su se plaćali samo glavni glumci kad se sete da zovu i kažu pa evo je repriza, dobro, evo platit ćemo. To samo kod nas se ne plaćaju glumcima reprize, kao da ti neko ne plaća što igraš ponovo, ali dobro. Sad više nema toga. Nema. Nema po ugovoru. Znam. A i to što je bilo, imao si advokate koji su živjeli od tuže RTS, naplate i kao super, samo ga kontaktiraš, ide mi repriza, šta si igrao, to i to, važi. Mhm. Toga više nema. Nema. Sad su izbacili to, nemaš kakva autorska prava, ti nisi nikakav autor. Tako je. Zlođač. E sad, Srđo, što se love tiče, to je isto vrlo interesantno da uporedimo kako je bilo pre, a kako je sad. Pošto Vučić govori kako sad najveće plate i penzije ovde ikada. Sve je to super i da su 5000 evra, pitanje šta ti s tim parama možeš. Kaže on, pa 2000, ne znam, koje su bili 370 evra. Pa ta sa 370 evra mogo si isto kao sad sa 670. Mislim, šta... I evo, juče smo pomenuli premijerka Brnabić, koja je rekla, kad su pitali koliko s 40.000 po vama čovjek može da živi, pa ne znam, nekoliko dana. Ajde da uzmemo da je nekoliko dana... Pretpostavljamo. Jer ona nikad s tako malo para živela nije. Znači, to sad ona smatra da je to neki minimum. Da. Što znači? Ako je, kaže, nekoliko dana 40.000, to znači da ti 40.000... Ajde da kažemo da je to 3 dana. Dobro. Po njenoj... To je, šta kaže Digitron, podeljeno sa 3... To znači da po danu 13.300 dinara, znači njoj bi odgovaralo 400.000, je negde minimum. Jer ako 400.000 treba za 3 dana, 400.000 ti treba za 30 dana. Za 30 dana. Pa ne treba joj mnogo, šta? 3.500 evra. To je basic. To je samo osnovne troškove da podmiri. Nije all inclusive. Samo osnovne troškove da podmiri moj Srki. Ali vidiš šta ona kaže, mudro. Ali ćemo se to... Ali ćemo se također složiti da je pre samo 11 godina bilo 150 evra, a danas se približava 350 evra. Govori o minimalcu. Da. Govori o minimalcu. Prvo, valjda, kako kažu i pametni ljudi, ne uzimaš minimalac za nešto što je, nego niti Bajatovića, nego je nešto što ima nekog smisla. Najčešća plata. Bravo. Najčešća plata. Ja nikad nisam čuo od njih... A najčešća plata kasni. Najčešća plata, em kasni, em nije dovoljna... Nije dovoljna, vidi. Za bilo šta, da se ne lažem. Najčešća plata bi trebala da bude 2 puta mesečno. Najčešća plata bi trebala da bude 2 puta mesečno. 15. i 1. Da se radujemo svi ko Bajatović. Tako je. Što Dule jedini da, znaš. E, legla mi plata. 5 minuta kasnije. E, legla mi plata. To. Ovako. Znaš šta još Brnabićka kaže? Da je sada nezaposlenost u Srbiji 8,9%. I to mi je isto zanimljivo. Jel misliš da više ljudi rade sada, imaju više posla sad? Generalno, ne samo u nekim oblastima. Ili je to bilo za vreme... žutih. Ima, bilo je sad, apropo, popisa stanovništva, pa sad narod kreće sa teorijama zavere. Ima tu i tačnih i pametnih informacija. I o tome ćemo nešto posle reći, isto ima jedna dobra stvar. I kaže, kako ima to trik pitanje, kao da li ste u poslednjih 7 do 10 dana radili bilo šta što se plaća? Znači, ako si skupljio novine po kraju stare i odneo na reciklažu i kažeš, radio sam, zaposlen. I statistika se popravlja u korist države. A zato oni mene pre neki dan, ja sušim neki veš na terasi i oni dolaze, kaže, gospodine, šta radite to? Ja kažem, sušim veš. Vi ste pralja? Zaposlena pralja. Nije, berem za svoju kuću. I ode ona. A to je to, Srki. I ti sad vodiš se kao dvostruko zaposlen. Znači imaš dve funkcije. Tu si skoro kao neki... tajkun. I oni me upišu tamo, kaže, piši, radi 2 posla. Radi 2. A vidio, u Srbiji svi rade 2 posla da bi mogli da prežive. I radiš onda i 3 posla. Ako i rakiju dodam, eto. 3 posla. Širiš veš, prodaješ rakiju, vodiš emisiju. Ne znam šta ću pre. Radiš ovu tajnu večeru. Jeste. Malo li je? Malo li je.
E sad da vidimo, znači, misliš da sve to ulazi nam u neki prosek zaposlenosti? Sigurno, da, sigurno. Da. To se sve računa, svi rade. A kako moj predsjednik kaže da taj sistem njima ne odgovara uopšte? Kome ne odgovara? Pa njima da u računanju nezaposlenosti. Ovo je neka stara metoda po kojoj se računa. Da je nova metoda, Srki, bilo bi još manje. Pa trik je u tome da mu ne veruješ ništa što kaže. I odmah ćeš biti onako, aha, kao... Zamisli, nemoguće i eto ti. Eto, desit će se. I tako je i Brnabićka je rekla da planiraju za koju godinu da prosečna plata bude 1000 evra, do 25. Uh-huh. 1000 evra prosečna plata. Ja to samo vidim kroz porez koji raste za nas paušalce. Bravo. Znači, na 1000 evra, majko, mila, kad nas šurnu... Samo pomeraju. Ima kredit da uzmem da plaća mesečne ove... Tako je. Prema tome, nije fora da povećaš minimalac, nego da svim ljudima nekako povećaš standard, a da bi to moglo da se dešava, moraš malo cene nekako da usaglašavaš, da ukrotiš. A ukrotiš nema, pa rekla je Jorgovanka, sve je pod kontrolom, ali kad odem u prodavnicu... Ne deluje ti da je sve pod kontrolom. Deluje mi da je kontrola nestala. Da. Eto, to je, dakle, 5. oktobar, 22 godine kasnije. Napišite i vi, je li vam bolje, je li vam lošije? Svakako da nismo uspeli ni deo onoga što smo tad zamišljali. Sjajno nam je. Kako ni deo. Ali neke stvari jesu bolje. Ne možemo da kažemo da neke stvari nisu bolje, ali dobro, prošlo i 20 godina, pa logično je da bude bolje. Meni je nevjerojatno kad Vučić kaže, evo pa sad je bolje. Pa čekaj, čeče, jesi došao na vlast da nam bude gore? Da, da. Bar malo da, drugo posle 10 godina vlasti. Nemo, pominjamo više ove prethodni čovjek. Nema više prethodni, posle 2 godine oni više sad, nema prethodni. Šapić koristi ovi pre mene što su nakazili. Pa pre tebe su bili tvoji. Što tvoji? To što ti nisi dobar sa tvojim... To se nas... Briga, to vi rešite... U vašoj porodici. U vaša četiri zida, razumiješ, pravite paradu. A, nesta. Eto, to je uglavnom što se toga tiče. Čućemo posle, naravno, i gledaoce. A Srđo, ja tebi rekoh da, sećaš se kako smo, mi smo rano počeli da pušim, ja sam rano počeo pušim, u stvari, ne znam kad si ti. Oko 6. Oko 6, ja tako već pre zore zapalim. Boga mi, razmišljam da batalim to. Da? Da. Jer ja do sinoć, dok nisam našao ovaj snimak, nisam ni znao da je pušenje... zapravo đavolska stvar, da je to nama đavo nasadio i hvala ovom dobrom čoveku. Vidim ja samo trafika gde kupujem smrdi na sumpor. Sad ćete da vidite u stvari odakle puše. Sklonite decu, pušači, spremite se da se suočite sa istinom kao što sam ja sinoć. Ja ne znam šta si ti to našao. Ovo je otac Joil koji ima nešto da nam poruči, mislim, nama pušačima. A mi uzmemo pa pušimo duvan i kadimo đavolu, jer pušenje, na primjer, pušenje je kađenje iz usta koja primaju svijetu tajnu pričajte, to je kađenje, to je pušenje. I đavol dolazi u neposrednu blizinu, zavrat se popenje onome pušaču i drži mu cigaru. U kućama gdje se puši, smrad je stalno, nikad tu nema mirisa. Svađaju se čeljad u kući. Jedno drugo ne može da smisli. To je svađa. To je užas. Ne znaš što se svađaš. Ništa ti ne ide. Nešto si počeo, ništa ne ide. Jer za to što ta porodica kadi đavolu, a Gospod se u žalosti okrenu lice. A da vi kažem, od kad je to mene, mislim, govorio sam na nekoj, mislim, ovako sastanku u vezi duvana, jer sam toliko, mislim, Bog mi je dao da sam upoznao detaljno taj problem, a to je najveći problem na ovoj planeti. Čitava planeta smrdi, umnožava, kao đavo da umnožava tu travu smradu. 1527. godine, neki Rodrigo Španac pođe sa ovima pljačkašima, Kolumbom i ostalom bandom što su pljačkali kontinente druge i... Puši moj prijatelju. Ima ovde, dugo traje, pa ne možemo sve da slušamo. Ja ću na tvoje veliko iznenađenje, iako nisam neki vernik, i ovo ne vidim kao neku versku besedu. Dobra. Ali, saglasan si. Saglasan si. Za dosta toga sam saglasan. Mislim da je pušenje štetno. Štetno je, jel? Tu nema nikakve dileme. Vidi, ako poredimo dve biljke, jedna je duvan, dobra, a jedna je kanabis. Dobra. Znači, kad bi ih stavio sad da ih ne znam ovako. Uh-huh. Duvan, štetan, ubija ovo, te ovo, te ovo, te ovo. Ne može da raste ni jedna biljka druga. Uh-huh.
ovo nema te osobine, razumem. Mm-hmm. Ova je imala bolji marketing, đavolja rabota. A čuo si da i otac Joel kaže u jednom trenutku pušenje to i smrdi ta trava. Da. Pomešuje. Ovaj korov, je, ovaj levo, što smo ga pomijali, je zeleni bolje, a ovo duvan nije baš dobar. Kako je došlo? Ko je taj marketing? Da li je, znaš, tako da nije meni to. Ti si rekao da on na kraju kaže, i šta je rekao? Na kraju kaže, da sad ne tražim po snimku da ne maltretiram i režiju, na kraju kaže, oni koji puše treba da se sahrane van groblja i bez opela. I ja sam sinoć bio u varijanti, daj pljugo se smirim. Pa dobro, vidi, može da završiš u piksli. Znači, u piksli! Urna neka, znači spalimo te i to je skroz u redu. Jer da. Raspemo te preko terase s koje si volio da pušiš. Znači, a onda neki dobri ljudi koji tu s njim su sedeli i kažu, joj, oče, nemojte, previše to. On kaže, ti pušiš sigurno? Pa da. Inače, ovdje otac Joel još posle ispričao, neko kaže, otac Joel nije živ. Pa šta ima veze što nije živ? Oj, pa toliko se materijala ovdje nalazi od raznih ljudi, nije to ništa. Moramo samo žive da mudre misli su i od mrtvih, šta? Tako, u osnovu vidite da Srk ima prema tome jedan racionalan stav, jel tako? Ja sam potpuno u fazonu da nije dobro, znaš. Pušenje je užasno, da se ne lažemo. Idemo ka tome da cigarete koštaju 666 dinara. Sve, znaš. Al baš da me ne sarane na groblje i bez opela, Srđo, kako ću? Sad te briga kad ne voziš opela, nego voziš Volkswagen, tako da mogu te sarane bez, ne moraju. Kada umrem, ne zovite popa, član partije, neka me zakopa. To, sinoć sam bio u fazonu, da li da zgužvam kutiju ili da popušim još jednu. Šta sada radi? Promeni kanal, nemoj slušaš ono što te... Jel? E sad, moguće je da si ti u pravu i da ovdje otac Joel je imao te, čime on rekao, smrdi ovo tamo seno i trava. Vidi, meni nije, onaj mi je bio zabavan, onaj vreme došlo, heroin loš nikakav. Jel? Bravo, ne, bravo. To je više, to za sprdnju neku, za šalu. Ali ovo, čovjek, ništa čovjek nije rekao, ovo. Ja čak mislim da je on bivši pušač. Misliš da je to? Ti su najgori. Ti su najgori. Vidi, ja sam imao faze u svom životu, znači kad sam prekidao sa pušenjem, pa ja znam i iz jedne i iz druge i iz treće pozicije sve. Vidi, najlakše ostaviti duvan, ja svaki drugi dan ostavljam. Da, tako je, tako je. Samo vratiš posle. Bitno da ne zaboraviš. Samo da ne znaš gdje se ostavio cigare. Da, to. Meni je u redu, nemam ništa, znaš, prihvatam taj greh koji nosi na svoje nekoj duši. Sad opet i, znaš, Momo Kapor je rekao negde, kaže da je čovjek kad zapali cigaru u tom dimu najbliži duhovnosti. I tu nije mi to bilo. I imalo mi u tom momentu smisla, a godinama kasnije, pa majkovu, nisam se rodio, znaš, s tim šta biće. Sad? Nisi projektovan da ga i kao samo pljugica još. I... Ne, ružna navika. Ružna navika koja prati neke ovako redovne stvari. A može, evo ja sad posljednjih par dana kao aj sad ću malo da smanjim. Evo ja kako sam ovo... Da ti baš malo. Evo, sad se sveo na baš minimum. Da, svaka čast. Tako da, ali, dobro, ili, ne znam sad, ako prestanem da pušim, hoće li mi do kraja života biti oprošen? Izaći ti oreol ovdje. Hoće li mi? Pa ja već imam oreol, ali nije, to nemam kosu. Ne, ali svetleći. Ali svetleći, da. Ovako jedan krug ko ovi naši ovdje olimpijski. E, tako ti je to, Srđo, što se tiče nas pušača. Nek nam je Bog u pomoći. Pa, čuli smo. Mrka kapa od pomoći Božje. A jedan tekst koji se juče pojavio i koji je mene onako potpuno, Srđo, šokirao. Znao sam da ćemo morati o tome danas da razgovaramo. Samo da nađem, da ne pročitam slučajno pogrešno. A do tad bi ti mogao da najaviš rolerijadu. E, tako je, bravo, Mare, poslao sam ti u ovaj deder plakat. Evo ga, plakat. Da vidimo plakatu. Rolerijada. Ima se održati 23. Beogradska rolerijada. Ne znam šta je plus, valjda LGBT plus, pa kao rolerijada plus. Da. Sad su svi uzeli tu foru. Sad su uzeli svi, da. Eto, Beograde, 8. oktobra, to je nedelja, prijavite se... Na stranici Rolerijade naći ćete sve, to je zanimljivo, hvala za plakat, režija. Divno, Beograd na točkićima, samo bajs. Na dva točka, da, na noga, ništa. Ja sam kao klinac naučio da klizam i onda su mi roleri došli kao gratis veština, znaš. I mogu ti reći što kažu, znaš šta je najteže kod vožnje rolera? Da priznaš da si gej, znaš. Ovakvi kao ti i ja kad stanu na rolere, to deluje dosta nastrano. Jeste. Ali volim... Voliš da pogledaš? Volim i ja. Ne. Rolere i recimo obiđen krug oko Ade. To je fino, to je zanimljivo.
Ja imam problema sa tom održavanjem te ravnoteže, skije, roleri, led sam po sebi. A nemoj pija na rolere, čoveče, to niko ne bi mogao. Uši, vidiš, kad sam prestao cirka, nisam probao tad. Nisi probao, možda bi bilo. Vidiš kako će da ti se vrati balans. Tako da u nedelju, dečica, odrasli, ko voli, ko znate, već svi 23 godine se održava, divna ekipa tamo stoji iza toga, znam ljude, tako da uživat ćete. E, dobro, a sad crki da vidimo ovo. Osmi je subota, ja se izvinjavam, osmi je subota, mea culpa. Dobro. Osmi subota, u subotu je rolerijada. Kaže, srki moj, da? U ovom tekstu s kojim sam rešio da vam malo ogadim život pred same reklame, nisam teo na početku emisije ovo jer malo je za stomak diskutabilno, ali mi smo svi hrabri, izdržat ćemo. Opet, ako su se deca vratila posle pušenja, opet ih izvedite, jer sad ide jedan malo teži tekst. Kaže, svi su želeli da je vide u suknji. To je neka Pamela Anderson, nešto šta? Roza je njena boja, ona je na ovoj slici. Ana Brnabić. Koga je htjela da vidi u suknji? Nju su svi jedva čekali da vide u suknji. Ko je jedva čekao da je vidi u suknji? Ima dalje neki opis. Ima. Ima dalje opis. Ana Brnabić uvek voli da nosi roze. Roze? Da. Nosi sa koje? Kaže, želim... Sam je vidio u roze. Ono je plavo. E, naravno da je ovo bila samo caka i navlaka kako su hteli da je vide u suknji. A evo šta je u stvari slika. Daj, Neša, molim te da vidimo. Pa dobro, ovo je roze. Roze. Ali nije... U suknji. Ovi dobri ljudi iz storija navukli su me. A to je ovaj klik bait, kako se zove. Ovo je story. Na kafi kodi te stvari. Nema, to je otvori kao nećete verovati svojim očima kad vidite šta je Ana. Tako je. Dalji tekst, da te ne smarem, je toliko dosadan i s pričom, ona voli od mode ovo, ona voli ovo. Ali on, često... njena Milica nije htjela da vidi u suknji. Bar bravo. Rekla obuci za Saranu... Baba Elizabete. Šta je tebi? Ona nju, kad je vidi u kućnoj haljini, ona kaže, joj, obuci, ne skloni te noge, jebo, skloni. Depiliraj se. Depiliraj se, bre. Kad spavaju zajedno, Anči spava u pižami, bre, ne. Vidi, znaš šta, leti bi mogla bar neku suknju, nešto, da ne znam. Da. A? Pa to... Ona žene koje stalno nose pantalone, ja sumljam da tu depilacija prošla nije. Nije. Želeli bi svi da je vide u suknji. Ko bi bre želeo? Šta pričate? Ja ne bi želeo uopšte da je vidi. I zašto? Mislim, zašto? Ko zna, možda u vladi. Ana, molim te, obuci suknju malo da te vide. Ministri tražili su mi ono Vulin polude bez tvoje suknje. On je bio ludi ranije. Pa zaista nikad je nismo videli u suknji. Mare, imaš te želje, šta ti je pa želje? Juče sam razmišljao, kao, želeli bismo da je vidimo u suknji. To čak ni moj bolesni, perverzni mozak... Da bi ti, evo, ne, čak ni ja. Da bi ti volao da vidiš nju u suknji. Pa ni u onoj škotskoj ne bi volao. Ni u onoj škotskoj. Da bi joj sevnu... Čudovište iz Loch Ness. Nema potrebe. Ajde, bre. Prema tome, ja, eto, vi sad... Znam da većina vas zamišlja kako Ana Brnabić izgleda u suknji. To je dobra slika apopatično prerane kulacije, razumeš? To. U suknji, ono, to i mrtva baba, znači nema polju se jedno s drugim. Ta slika i pff, do sutra. Bravo, do sutra. Žena pita, kako ti ovako izdržaš? Nemaš pojma šta sam video pre? Strašne stvari su mi pred očima. Zar ne vidiš da je predigra dugo trajala? Prema tome, ko je zamišljao, da je zamišljao, Srđan i ja sigurno nismo. Prema tome, nema potrebe da Ana Brnabić bude u suknji. Vidim. Ljudi, istorija, ne prizivajte. Nisam ovako zamišljao, da. Ne, molim. Ja sam zamišljao sinoć. I prilično sam potrešen. Još da puši ona, znam. Da. Kad smo imali spoj ovo, nikot, ja nisam, ne znam, sigurno puše tamo neki, ali se ne sligaju s pljugom. Ko? Pa ne znam, neku vladi Brnabićka, ne znam, zapali nekad. Verovatno je Vučić zabranio, a se puši bilo gde. Jo, on je baš party breaker, čuče, da, njemu sve smeta. Sve mu smeta. Glasna muzika. Boli ga glava. Nervozan je, da. Dobro, hoćemo li ljudi na reklame, 9.35, imamo tu još svašta da najavimo i da pričamo. Evo, Vera kaže, pa ni vas nikad nismo videli u suknji. Mare je bio najbliži u onom prslučetu, ali to je bilo. Tako je, a ako ste gledali neke televizijske ranije emisije razgibavanja, o, pomogli ste da me vidite i u negližejima raznim. Sram vas bilo, što dirate, dečka? Sa ovom porukom
Idemo na kratku pauzu. Zamišljajte i dalje noge Ane Brnabić u sukni dok mi pijemo kafu. Evo, Goran ima još luđe. Kaže, gledam svoje dlakave noge i zamišljam njene. Gorane... Nemoj tako, Gorane. Tvoje su mnogo zgodnije. Ajmo na pauzu. E, dobro. Evo, ljudi nam svašta pišu. Kaže, kisička puši. Jeste, lakira i puši. Lakira i puši, što ti reče, da. U isto vreme. To smo zaboravili. Juče nađoh Srki jednu više nego zanimljivu stvar na Twitteru i onda sam morao da proverim da li je to tačno što tu piše. I gospodin Igor Čobanović na Twitteru objavi sledeće. U hramu Svetog Save možete kupiti torbe za 20.500 dinara, e-šarpe za 14.000 dinara i kravate za 10.000 dinara. Sa likom Šešelja. Da vidim i svih drugih dobitnih... Ordenja, da. Daj, Nešo, molim te da vidimo ovo. I tu piše ovako. Mozaik kolekcija, mozaik kožna torba, bordo veća, 20.500 dinara. Mozaik, to je verovatno... Mislim, mozaik... Pa ne kupuješ ikonu, čoveče, to je. Mozaik kolekcija... To kupiš u crkvi. U crkvi? U hramu Svetog Save. Đorđo Hramani. Đorđo Hramani. A šta nije, ima ono... Imaju. Gift shop, suvenirnici. Pa mora i crkva od nečega da živi. Aj, to što... Tako sam nazvao ovaj tekst. Ulaz se naplaćuje 300 kinti, to smo... Ali ne za sve, nego to su nam rekli... Koga na vata? Koga na vata? Kojim deluje sumnjivo? APP, ako prođe, prođe. Onda tu imamo Srđo, na primjer, meni se ova jako sviđa, mozaik kožna torba plava. Meni je ta, mnogo mi je slatka. I ješarpicu jednu, znaš kako da... To i ješarpicu jednu da stavim, sad će ladno vreme, malo da mi to, evo vidimo i tu. A ko je to radio, to je neki ručni rad? Pa pretpostavljam da je neki ručni rad i da je to nekako naša sveštena lica da su to radila. Bogu ugodno. Bogu ugodno, je sad, na primjer, ti kad imaš tu, hvala Nešo, ti kad imaš tu torbu ili nešto ješarpicu, ja verujem onda za te pare tebe Bog ozbiljno čuva, burazeru. A vidi, ako iskusan prodavac u tom suvenir šopu... A siguran sam da jeste. Znaš, onda ti kaže, hoću ovu torbicu, ajde, to mi je u redu. I kaže, ne može prazna torbica, moraš krst ikonu da imaš u torbici. A sveta vodica? Sveta vodica i sad evo ti ovo, evo ti ovo. Pa je li ima nešto gratis? Nešto kažu, a vera kako prodaje? Kaže, prodao bi ja i više nego čovjek došao pita gde je džamija, razumim? Iako, čekaj prijatelju, jesi probao? Da je malo da pazariš. Da li ste probali? Evo naše brošurice. Pogledajte kako divno izgleda ovo, da. Ova ikona deluje na 800 km, Sveti Nikola, zaštitnih vozača, putnika. Za samo tričavi. Da, a ako uzmete sve ovo zajedno, dobit ćete pomoć. Znam, ljudi, ali kravata 10.000 dinara, pa nije zlatna. Nije, ali je Bogu ugodna. Bogu ugodna je, evo kažem, sa likom Dragana, velikom učenika Vučićevića. Tu su svi naši dobitnici... Dobitnik nagrade šutu dupe. Šutu dupe, bravo. Pokušaj ubistva u dupe. Velikodostojnik. Velikodostojnik, Vojislav Šešelj. Pa ne može onda bude ispod 10.000 dinara da ga imaš na kravati. Da, pre neki dan je neko napisao ko je sve dobio orden Svetog Save. Ja nisam to teo da skinem za emisiju. Da ne provociramo ljude baš. Imaš ih na kravati. E, bravo. Album sa samolepljivim sličicama viđenijih, ordenovanih ili sveštenih lica, na primer. Pa šta je to za kravata za desnicu? Imaš segment patrijarsi, pa skupljaš... To ti sličice samolepljive, molim lepo. Slušajte ove dobre predloge. Lutkice. Da. Mrda mu se glava. Mi jučer, rekao smo da smo konsultanti medijski za male pare. Slušajte ovog pametnog čoveka šta se može. Ja mislim da i crkva treba da se modernizuje. Pa trebalo bi malo. Možete to da držiš... Mnogo je konzervativno, 21. vek je, jel? Tako je. Malo da se to... Kad je Pride da se prodaju bejsbol palice, štanglice, jeftino, osveštane. Digneš mu cenu za duplu. Tako je. Kad ga marneš po leđima to bejsbol palicom, on odjednom u glavi prezuči... Znaš da su osveštavali kola. Traži čovjek sveštenika da mu osvešta kola. Jeste. I sad ako doda samo u molitvi da mu troši litar manje na 100 km, računaj, finansijski koliko si dobar. Jeste. Ima tu mnogo pametne stvari. Eto, ja nisam znao za ovo da imaš i suvenir, ali tu treba, brad. Pogotovo stranci kad dođu. Pa izvini, molim te, neku uspomenu da ponese nešto, zastava, sa sve već. Tako je. Trebalo bi, misliš, malo da mi promovišemo to i da kažem... Ona bude samo održiva. Znači, uz ulaz i suvenire, može se živi. Bravo.
Odlično. To smo rešili. Sve su to dobre ideje. Možete i vi da se nadovežete na ove Srkijeve sjajne ideje šta bi crkva sve još mogla da radi, a mora da zaradi, brate mili. Pa kako ćemo? Jel hoćete da dođemo, ne znam, u neokrečenu crkvu? Pa nemojte, molim vas, ljudi. Narod je dao, dali su i drugi narodi. Tako je. Koliko je tu, koliko se zida čoveče taj hram Svetog Save? E, ali Vučić ga je izgradio. On je rekao, mi ga nismo završili, mi smo ga izgradili. Da. Znači, počeo hram da se gradi 2012. To sam zaboravio. Majko mu, pamtim kad sam bio klinac da je tu bio neki hram, ne znam. Ne znam. Stalno se gradio. Ajde, možda ja grešim. Ja pamtim, ja sam rastao gledajući taj hram. E sad, bez obzira na to što si ti gledao, ja moram da te razočaram. Nisam dobro vidio. Ako pitaš da li si u pravu ti ili moj predsednik, ti znaš da je tu izbor za mene lak, druže. Čovek koji majici objašnjava koliko ima na sobstvenom porođaju, ne možda greš. A da ne zna kad je hram počeo da se gradi. On je direktno iz porodilišta došao da obiđe Radove, čoveš. A pošto je star, on je i Svetog Savu poznao. Tako je. E sad, Crki, počeli smo bili malo onaj tekst da se juče okupila ekipa ljudi. To ti meni reci, pusti me, čoveče, ovih mlakih tema. Ništa, samo to da vidimo. Znači, ovo smo isto rešili, od čega ćemo da živimo. A juče su se skupili neki ljudi da... Svi viđeni desničari, jel? Svi viđeni desničari jeste da napišu deklaraciju, odnosno naprave proglas o deklaraciji. Deklaracija, ono, može sadržati jaja u tragovima ili... Pa... Ne to, nego deklaraciju kao aha. Evo, samo da otvorim, da kažem tačno kako se to zove. I u šta su se deklarisali. I u šta su se deklarisali. Deo opozicije, profesori i akademici objavili proglas za okupljanje u odbrani Kosova i Metohije. I kaže ovako... Članovi Narodne stranke, Dveri, Zavetnika, Koalicije Nada, Grupa profesora i akademika složili su se da se mora insistirati na punoj reintegraciji Kosova i Metohije u ustavno-pravni poredak Srbije. Tu ćemo odmah da stanemo. Da. To je sve što su oni. Vidio sam juče Vuk Jeremić, Boško Obradović, Matija Bećković... Koji je još bio od nekog ću... Zavetnik, nije bila Milica, nego predstavnik Zavetnika. A dobro, i ne može ona svuda da stigne. Jesi naveo Nada. Miloš Nada, da. Miloš Nada. Hi ho. Miloš Nada, demagogija. Visoka Nada. Nada, da. Njihov plan i program je... E, Matija Bećković je pročitao tu deklaraciju. Neprihvatljivi su svi predlozi koji podrazumevaju podelu, razmenu teritorija, odricanje od Kosova i Metohije, predaju dela ili cele teritorije, članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama ili na bilo koji način ugrožavaju budućnost celovite pokrajine u sastavu Srbije. Da. Bojim se, taj njihov plan, znači, koji se zastima na tome da se tretiramo Kosovo i građane, sve građane Kosova, to je Miloš rekao Jovanović. Jeste. Dakle, to su naši građani. Isto kao i ovi u Šumadiji. Isto kao i ovi u Šumadiji. Što znači da je trećina parlamenta na sledećim izborima su Albanci sa Kosova. Tako je. Bojim se da će Matija za koju godinu da čita pesmu Ućeraše nam još. Ne znam da li, koliko je to pametno. Ja i ti nemamo problem s tim. Apsolutno. Ali, s obzirom da ljudi ovde jednog Šaipa Kamberija ne mogu da podnesu, a hoćemo trećinu Albanaca u parlamentu. Okej, rade nam tablice, onda sve, znači sve u redu. Možeš da odeš, ne treba ti ni pasoš, kao da ideš u Kragujevac. Tako je. Ako nije ta varijanta, postoji Srki druga varijanta. A druga varijanta je da mi to nekako probamo da vratimo, ali dole postoje neki Albanci koji s nama neće da žive. Neće, jednostavno neće ni da pregovaraju o tome da hoće s nama da žive. I što kaže Zoran Stanović sinoć, e sad da vidimo ovo, ne šta biste vi voleli, nego da vidimo. Ovo mi je super, ako je 100-godišnji plan. Pa da kažemo, za 100 godina mi se možda vratimo tamo. Vidi, evo da ovako, postavimo ovako jedan način. Imaš Rusiju i Ukrajinu. Dobro. Bliski, dakle, narod, gde su razlike minimalne. Kažu da je ovaj rat, kad bismo ga gledali iz naše perspektive, blizak kao Srbija i Crna Gora. Da je to odnos. Ja čak ne vidim, neka mi neko ne zameri, ni razliku između Srba, Hrvata, Srba i Bosanaca, Srba i Makedonaca. Ali ljudi kažu kad uporede i jezik i sve ostalo, kaže najbliže je tome. Eto, to je, znači, ja sam sa sobom se šibam po glavi. Dakle, da li Rusija koja je jaka, da li ona, evo vidi šta se dešava, znači, osvajanje teritorija vojnim putem, dakle, to vraćanje Kosova... Aneksija.
u redu je sve, ovi se probijaju jutro s dronovima, rokaju po Kijevu, haos se dešava, ginu ljudi, regrutacija, beže od regrutacije. Tek počinje rat. Tek počinje ludilo. Znači, vidiš da ne može ni jedna jaka Rusija baš tako pa se uključio. Kako mi to mislimo? Kako mi to vraćamo Kosovo? Ne razumijem. Pa, vidim. Ratom? Pa ja ne vidim kako se drugačije vraća teritorija Dobro. Neka koja znači, se izgubi u rat. Znači, mi sutra upadamo na Kosovo tenkovima, kreće haos, oni Gde se nešto... Gde je NATO? Gde je NATO? Znači... Šta se dešava do podne? Pa do podne smo svi u ratu onako... U redu. Uveče, desu. Nema ništa. Znači, tu opciju moramo da zaboravimo. Moramo da zaboravimo, naravno. Integracija, ovo što predlažu ovi dobri ljudi, juče... Neće ljudi. Ovi dole ljudi neće. Ja slušam njih tako povremeno i to. Nema dole, neće dole doći ni jedna vlast albanska koja će prihvatiti da živi s nama. Nažalost, to, je tako. To bi morao da uzmeš nekog Srbina da ga gajiš za vladara i nekog Albanca s Kosova da ga gajiš i da ih pošalješ zajedno negde na neki otok goli. Nešto. Da su osuđeni da zajedno prežive. To. I onda ih vraćaš i kažeš, sad ste vas dvojica predsednici. Gledaj pa zajebite i ovo. Ovo je poslednja šansa jednima i drugima. To je ono što ti rekoh kad slušaš tu demagogiju kao ovaj, pa mi treba da odemo, kao što sam sinoć slušao Nadu i ovog Milićevića koji su me smorili kao lava u kavezu, druže, morao sam na aktuelnosti da prebacim da se šamaraš. Daj aktuelnost. Daj nešto konkretno. Daj da vidim gde su Rusi, gde Ukrajinci, da čujem tamo od nekog pametnog sveta nešto. Ovaj, ta demagogija mi je, mislim, potpuno besmislena. Kao mi ćemo sad da to... Aman čovjek, mi imamo stav, reče. Mi imamo čvrst stav, treba čvrst stav da zauzmemo. Pa puno da groblja ovih što su imali stavove, čoveče. Viš da ovi biju, bre, ne, jedni i drugi ne pitaju ništa. Ti imaš, znači, moraš da spašavaš dole narod koji živi naš. Imaš Albance koji neće s tom žive. Imaš NATO snage dole. Znači, malo realnosti, drugari, uključite, mislim, nešto da se, naravno, neće da priznaju i ne treba da priznaju i ne sme niko da prizna, pa nije to naš. Da mi priznajemo, odpriznajemo, mislim, kako bi ti rekao, to smo mi nasledili od nekih predaka i ostavljamo nekim unucima, jel? Ne možemo mi, ili neka vlast da kaže, ja pristajem da to nije moje više. Da. Ali znači teško. Mora da se nađe onda neko Ali, treće rešenje. Znaš šta, zemlja je onoga ko na njoj živi. Tako je. Šta god mi pričali i mislili. Sad, da li ćemo, kako ćemo da vratimo? Znaš šta, juče je Elon Musk napravio buru Bravo. Na Twitteru. Čovek je, on isto razmišlja što bi rekao Đilas, imam taj mašinski mozak, ovaj inženjerski mozak. I daj da vidim da rešim problem. Elon Musk je, pretpostavljam, iz dobre namere na kraju krajeva, on je Ukrajini dao svoje resurse, satelite, da mogu, znači, osvedočen bi trebalo da bude u njihovoj napadu, ili su ga juče. A šta je on predložio? Ajde ovako. Krim ostaje ruski, vi ostajete neutralni, Rusija neće ovo... A u Donbasu i ovim ostalim, ako se ponovo narod... Tako je, da bude pravi referendum, pa da vidimo... Da nadgledaju to Ujedinjene nacije, posmatrači, i ako to bude u redu... Da, Rusi rekli, može, nama odgovara, Ukrajinci, Haos. Drvlje i kamenje... Zelenski se javio da mu odgovori to... Zelenski lično, ono, da li se više dopao Elon Musk dok je... Bio na strani Ukrajine ili sad kad je na strani Rusije? Tako je. Anketa. Tako je. A on u stvari je to predložio kako bi se to... I onda se pozvao i na Kosovo. E sad, Crki, čitajući taj... Kaži. Pa, teo sam da kažem da čak i jedan Elon Musk koji imao jednu ideju, eto, evo vam rešenje. Znaš, zato niko ovde pametniji su od Elona Muska. Nije ni Vučić rekao kad je bilo razgraničenje... Niste odbili ste svi, pa niste nam ni rekli šta je. Vidio sam vam iz pogleda da džabe da prva pokuša. Prva reakcija je bila loša, gotovo. Pametno, jer je on znao da ako kaže, aj ovako, ovo ide nama, ovo ide vama, haos bi bio. Znači, nije prošlo, ništa, sad ćemo da prebacujemo ovako loptu, pa kome ispadne. Znači, tako je. Tako i sa ovim nesretnim Elonom koji je rekao, pa evo, ajde da rešite ovako. Jel nećete? Ubite se, vrate, istrebite se. Tako je. E, on je pokušao da da neki predlog, naravno da niko od toga... I onda je pomenuo kao, ja sinoć, čitajući taj tekst, razmišljam, a šta ćemo mi tužni, recimo, ako na kraju da dođe do toga da se rat završava tako što moraju se nekako dogovoriti? Svakako će u nekom momentu ovi preživjeli, moraće da se dogovore. Jer nijedan rat nije završen, mislim, ok, može i da kapitulira jedna ili druga strana, ali vidjet će, uglavnom, a šta ćemo mi ako se oni dogovore da Zapad prizna jedan deo tih teritorija Rusiji, a da za uzvrat Rusija prizna Kosovo?
Rusija bi ga priznala za 24 sata. Pa Rusija je i koristila više puta. Rusija gleda interese Rusije, tako, a ne interese Srbije. Što je u redu. Što je sasvim u redu. To je naša zabluda da smo mi njima važni. Od Rusa. Kao što je suludo da nama oni budu važniji od nas sami. Pa šta ima da nam budu važniji, čoveče? Nema ono... Mi smo sebi valjda najdraži. Tačno. I radimo u svom interesu. Tako da ovaj super su sve te svi predlozi, deklaracije, sve to lepo, ali ja evo mi nas dvojica apelujemo što se kaže, pokušajte u te naredne pregovore koji ulazi ili nešto date neka rešenja koja su ostvarljiva. Mislim, ovako ovo dođe kao spisak lepih želja. Naravno, Srki, da su ljudi na Twitteru iskoristili ovo i da se zezaju na račun ovih dobrih ljudi koji su juče potpisali ovu deklaraciju, pa jedan tip napisao, pošto kao većina su stariji ljudi... Dobro, kaže ovaj, matorci, jeste napravili deklaraciju? Super. E sad lepo, Puška i pravac Brnjak, Jarinje. Ali dobro, čekaj, da ne grešimo dušu. Oni nisu rekli da bi ratom. Oni su rekli mi tretiramo sad te ljude kao da su naši. Jeste. Ne deluju mi baš nešto vojno sposobni... Da, onda su rekli, ili idite dole, što vi tu pričate u Beogradu, idite dole. To je pametnije, okrugli sto, dogovorite se i dođite iz Prištine, recite evo rešenja. Održite sastanak u Prištini. Tako je, tako je. Nema nikakvih problema, ali onda su im rekli, a šta je, ne može, visok pritisak, spondiloza, artritisa, ništa od toga. E pa na nas ne računajte. Tako da svašta tamo ima se pročita. Eto, dajte i vi ako imate... Poruka. Neko rešenje za ovu situaciju. Mada ja znam, evo Srđa je svedok, kada otvorimo tu neku priču, nešto vas to mnogo ne tangira. Šta, kad pričamo o Kosovu i to... Najmanji broj poruka stigne. Sve u redu. Sve u redu. Zato mi nećemo mnogo da vas maltretiramo tim, ali kad ovako izađe neki predlog ili kao što je onda bila sednica o Kosovu, onda moramo malo i to. Šta kaže narod, Srđo? Narod, ej, evo ovako, krećemo, idemo redom. Mare i Srki, molim vas, progovorite o koroni i zašto toliko ljudi umire dnevno, 11 do 17. Čime leče ljude i ko ih leči? Hoće li neko da objasni narodu? Hvala vam, Svetlana. Pojma nemam. Ko umire i zašto umire se svaki dan? Ne znam. Umiru ljudi. Da, korone opet ima. Ima je evo i u našem okruženju. I... Konstatovali smo da sam ja verovatno preležao pre 3 nedelje tu koronu na nogama. Da su ostale neke posljedice. Evo i kod mene u kući, ja sam svi živi, tebi žena, ćerka. Jeste. Tako da jeste na sve strane onako. Sad, da li je to više i korona? Da li to više... Testovi pokazuju jedno, analize krvi drugo. A i u bolnici ti kažu, idi kući, leči se, otprilike šta sad? Mislim, koji svaki drugi grip? Hvala Bogu da smo na tom nivou. Ja jedino što mogu da ovako laički kažem, jačajte imunitet. To je ono što možete da radite sami. Jedino to. Jedite voće i povrće. Posle više ne pomaže ništa, ni antibiotici, ni ništa drugo. Da, evo, Olivera kaže, u popisu stanovništva nema opcije za osobe sa invaliditetom, nego se vode kao druga osoba. Kao, tako nismo hteli da dajemo podatke za sina, jer mislimo da je to diskriminacija, jer naš sin nije druga osoba, pa ako će da nas tuži, naplate kaznu, onda ćemo da se gonimo sa državom. Pa dobro, to bi trebalo rešiti. Nije osoba, taj izraz, to sam već pričao, nije invaliditet. Invalidan znači bezvredan, hendikep. Hendikep je termin koji i često ima udruženje za invaliditet. Nije bezvredan. Da, nije bezvredan. Ma, apsolutno. Eto, vratio se Pepele tvor, vidim da je dosta... A Pepe sve vreme nije bio na stolu, on je, koliko sam ga vidio, bio ovde na polici, jel tako? Jeste. Nije on zapravo nikad ni odlazio odavde. Ne, pa on, od kako je isteran iz crtača, on je stalno ovde. Da. Ne, pa morali smo mi da ga primimo. Evo za 5. oktobar, kaže, 5. oktobar sam imao 19 godina, svi moji drugari su išli tamo u napad na skupštinu, ja nisam. I nisam ni ja, ja nisam teo da ništa tu... Ja sam bio tada, ja sam tada slavio jedan drugi praznik, neku godišnicu sa tadašnjom devojkom, pa smo to slavili na ulici, sve to, pa smo bili onako puni entuzijazma, kao jao, kako će biti divno. A ja, mlad, Srđo, volim da jedem, volim da, a to košta, volim da protestujem. Dragan završava svoju poruku, rušili smo naš grad, a Dačić i SPS i dan danas vladaju. A, ko bi rekao, čuda da se... Sveti čovek, otac Joil, nečak
čačkajte tamo gde vam nije mesto. Šta čačkamo, čoveče? Je čovek pričao o pušenju. Dobro, ne kažem ja ništa, sveti čovek. Ja se složio s čovekom. Jesi, znači, šta je problem, čoveč? Sveti čovek u redu, ništa. Lilja kaže, crkva je postala naplatna rampa do raja. Pozdrav, najbolji ste, hvala. Da, dobro, to je, crkva je posrednik između Boga i nas, je li tako? Tako bi trebalo. Ja sam na direktnoj vezi. I ja imam direktnu liniju. Tako da, a volim, okay. Recimo, volim da odem, prijamine, da odem i da odsedim sat vremena 45 minuta i to mi nekako smiri me. I to u crkvu. Da, ne idem često, ali kad odem, prija mi. To je okej. To je... Isto volim da sam sam. Ne volim gužvu, ne volim prosto... Meditacije ili ti tihovanje. Tako je, bravo. Umiriš malo mozak i to je super. A to je lepo mesto za to. A ja zapravo više živim, iako nisam vernik, ali po svim tim pravilima... Živiš, naravno. Da. Jedino ne volim da ljubim ruku. Ne, ljubim ruku. Ne ljubim muškarcu, ništa, ne ljubim ruku. Ako me beši... Beži, bre, druže. Ajde, bre. Ja ljubim ruku samo moje čerke i moje kevi. To je čovek. Dakle, ništa, nikakvo božansko biće. Tako je. Dakle, nema, sve je okej. Prema delu ti sudima, ne prema funkciji. Je, u tom smislu, viš, meni ta konekcija takva ne treba. Apsolutno, ja, taj Bog, to, sila, energija, Allah, kako god. Ili osjećaš ili ne osjećaš? Tako je. On je na mojoj strani, on me stvorio. On mi je dao krila da ja to radim. To. I sve nas je stvorio. Znači, to skača vendom, nikakve veze nema. Nema. I on je neka Božja tvorevina. Nemoj yes. da, znaš, i on ima neki... I ti ludaci, i Hitler ima razlog zašto, nešto, mi ga ne vidimo, ne znamo zašto, ali kad čudni su putevi gospodine. Jeste, sve to ima neki smisao, jako ga mi ne vidimo, naravno. Kaže, Nikola kaže, velika akcija, kupite 5 torbi iz hrama Svetog Save, dobijate orden mitropolita, požurite, ponuda je ograničena. Dobro. Kaže, a ko ste to vi, Mare, i koga su još tjerali sa tih televizija? Kako se zvaše onaj drugi? Mislite na kolegu koji je radio, Darko. A ovde... Zabranjeni ste bili na BDV2. Jeste, na BDV2 i dve godine posle toga, a kao što vidite ovde, kod nas na televiziji su sad svi ljudi koji su nekad radili na nekim drugim televizijama. Tu je i Kesić, tu je Ivanović, tu je Olja Bečković. Znači, oni su radili na Prvoj, na BDV2 i sa svih tih televizija smo svi proterani, tako da, dobro, bar smo sad ovde. Da možete da nas čujete. Kaže, od 5. oktobra mi je znatno bolje, jer već 8 godina živim u Austriji. Ljubim vas i pozdravljam, Miloš! Bravo. Bravo, care. Da, otišlo nam je mnogo ljudi. Sećaš se, Srđo, da su bili počeli da se vraćaju malo ljudi onih par godina, čini mi se do 2003. četvrte, a onda posle opet sve mrka kapa. Da, pričao mi ovaj jedan iz Beča, naš čovek, kad je video, ne znam gde je video Borisa Tadića, došao je ovde i sreo je negde Tadića i prišao, kaže, ja moram da vam se zahvalim, i ovaj kao, da, da. Kaže, da ne bi vas, ja bi i dalje živeo u Srbiji. I kao, dobro, dobro, ajde, da, kao, da, naš, da. Naseo je, ali... Jeste, mnogo je strašno. Ne, mi smo ostali, mi u stvari mnogo volimo ovu zemlju. Kad pogledaš, mnogo volim. Da, posle svega, kad smo ostali ovde... Ne bi, i dalje ne bi mrdo, tek mi sad zanimljivo. Ja sad više ne bi mrdo, gotovo je, da, sad mi je tek interesantno, to si upravo. Kaže, prave srpske torbice pravili ih braća Kinezi. Ovo što se prodaje. Moguće, to bi bilo... Da, kineska narodna armija sprema je za hram. Dobro, Kisićka puši, to smo videli. Au, nemam želju da je gledam uopšte, a kamoli u suknji. Šta kaže, veliki hvala za pozdrav. Čak su i klimu ugradili u manastir iz 14. veka, Mira kaže. Aha, u manastiru... Dobro. Šta kaže? U manastiru Ravnica. Da nije Ravanica, ne mogu, ne znam, ili ima Ravnica, piše Ravnica. Možda je greška, da. Kaže, imaš da kupiš sve od igle do lokomotive, čak su i klimu ugradili u manastir iz 14. veka. A može i klima se kupi ili samo služi da ladi, ladi iznutra. Da, što bi rekao otac Makarije za dobru žensku, jeste, jeste, vi ste to lepo i preveli. Ok, da vidimo šta ima gore. Evo, od ovih poruka koje ja kasnije stižu. Ja tebe i tvoje sa nekim mojim pajtosima izbacim iz kuće, jel to sad moje? Pa nije, prvo ja ću se borim da me ne izbaciš iz kuće, a ovaj, misliš, verovatno misliš na Kosovo, jel? Jebiga, šta da ti kažem, ako si me izbacio i ako nema ko da me brani, nažalost onda jeste tvoje. Dakle, nešto nam je oteto ako na to misliš, tako ali je. Da, da. Oteto nam je, da. Slažem se. I na kraju krajeva, ako sam dopustio da ti i tvoj pajtos izbacite mene sa gajbe, onda ne znam šta mogu da radim.
Ako nema policije da me zaštiti, vas je više, naoružaniji ste, na primer. Recimo. Sada radim. Ajde, daj neki predlog, kako? Da idemo da ratujemo. Jesi na granici? Gde si? Da. Niko nema. Krenuo već. Ne znam. Ne, znači, u Donbas, vrati se na Kosovo. Kao da smo mi presrećni što nam je neko oduzeo deo teritorije, pa kao, haha, radujemo se tome. Ali moraš da sagledaš istinu. Bravo. I ovi ljudi što su se juče okupili, trus mozgova, oni su opet došli iz neke želje da nešto, tako? Ja ne, pretpostavljam da nije da je dobra namera. Kao... Naravno da je dobra tako namera, da. Ali si u pravu, zato što moramo da vidimo sad u tim okolnostima kako ćemo. Inače, da znate samo jednu vrlo, vrlo važnu stvar. Mi ovdje ne možemo da čujemo albanske političare, osim ako sami ne tražite po internetu. Oni se pozivaju, uglavnom, na to da su 74. Ustavom, kojim je, znači, Tito promenio, oni zapravo tad dobili svoju državu. I da oni od tad ne broje više da su deo Srbije. I da oni smatraju da je raspad Jugoslavije završnica bila na Kosovu. I po principu po kom su se odvojile sve druge republike. A onda kada ih novinar pita, vi niste bili republika, vi ste bili pokrajina u sastavu Srbije, onda oni kažu, ne, mi smo se borili do 74. da dobijemo da smo od njih odvojeni, nama je to Tito dao, prema tome mi nismo od tad deo Srbije. Od tad. Pa. Znači, tako to oni doživljavaju. Ako hoćete s njima nešto da pregovarate, dogovarate, morate da znate iz koje pozicije oni nastupaju. Naravno, da pozicija iz koje nastupa Kurti je potpuno besmislena. Ne mogu ni oni, kako bi rekao, ne mogu ni oni da završe ono što su zamislili da imaju svoj neki sistem bez nas. Očigledno. Evo, jesu hteli da se odvoje? Jesu. Što nisu sve završili sami bez nas? Ne da, ide Borazeru, ne dobro, ide. I ostalo je ta mučnina sa tablicama, sa prelaskom, sa ulaskom. Da, to su sve bezvezarije. Ja nemam rešenje, ja ne znam šta bi bilo rešenje. Evo, i Elon Musk koji je pokušao da reši ovo, pa ga svi... Tadić je jednom pomenuo da je potrebno jedno posebno rešenje. Dakle, vidi, ima tih slučajeva u svetu gde se napravi neko mirovno rešenje, neki sporazum koji je drugačiji koji od svega. Koji funkcioniše. Znači, ovi su rekli nema zajednice srpskih opština, što znači nema podele neke, ovo će biti vaš deo, ovo njihov. Da. Nema neke integracije. Znači, što je besmisleno. Ne vidim šta im smeta zajednica srpskih opština. Besmisleno. U osnovom, potpisali su to, gotovo. To je potpisano, nateraći ih ovi da to sprovedu. Da i oni vode politiku isto po istom principu. Znači, ti si im ove koji su osuđeni ratni zločinci, prethodni ovi Haradina i Tači, razumeš, prosto ta ekipa nije tu bilo. Sad treba da dođe da se pročisti, ovaj sad Kurti luduje još više. Da, on sad isto gura nešto svoje. Znači. Vidi, možda će neke generacije početi iza nas da budu normalnije i da se lakše dogovaraju. Ja verujem da, mislim, nema bez tog dogovora ništa. Nije, tačno, niste dobro videli. Kaže, a što ste slagali da je Vuk Jeremić bio na tom skupu? Bio Vuk Jeremić na skupu. Bio, ja sam gledao. Boško, vidio sam i Boška. I govorio je. I Boško Obradović, i Vuk Jeremić, i Nada Miloš Jovanović, i neko iz Zavetnika je bio. I plus akademici ovih profesora. Bio je, niste dobro videli. Dobro. Ljudi su krenuli, vidim da im je ovo crkvena tema im je najzanimljivija. Nezadovoljstvo crkvom, to sam čak video i na ovim litijama u subotu, da je dosta ljudi nezadovoljno odlukama crkve i potezima crkve. Aha. A za ove torbe u hramu hoće li biti popusta na crni petak? Pita. Dobro. Neko. A jel ima i orden da se kupi verovatno sa dve cene? Jedna inkognito, druga ako ti je prikačena pinku. Bravo. Ne, da, dobro, imaš i varijantu da ako nema fiskalni račun. Bude jeftinije. E, da. A crkva nema ništa. Crkva nije u fiskalnom sistemu. I mi smo otišli iz Srbije, pozdrav iz Frankfurta, nažalost. Neko ko je očigledno vernik, kaže, crkva je debelo odgovorna za udaljavanje ljudi od Boga. Srbi su kao i Rusi većinski ateisti, zato je ovako i nama i njima. Zato što smo, kaže, ateisti. Kako se, to je ona kategorija agnostik. Agnostik. Ništa od ovih ponuđenih. Da, ne, ništa. U nešto, dobro. Onda sam ja taj agnostik. Vidim da se ljudi, na Twitteru si oko toga vodi polemika, da se ljudi sve više izjašnjavaju na popisu kao Jugosloveni iz neke... Sve više? Da, veliki broj. Ano. Kaže da su Jugosloveni. Naročito ovi koji su naša generacija malo stariji. A dobro, ja kažem da sam rođen u Jugoslaviji, što je istina. Da. Tako znači, jeste bilo. Znači, nisam Jugosloven jer Jugoslavija ne postoji. Tako je. Dakle, ali kao gde si rođen u Jugoslaviji. Tako je. To što se ja pomerao nisam, ali su se pomerale države. Jugoslavija, SFRJ je bilo, pa SRJ, pa SCG i evo, koja I mi je ova država, čoveče. Četvrta po redu. A
Četvrta po redu za tako kratko vreme da poludi čovek. Kaže, dobro jutro, ja iskreno priželjkujem sadašnje vlasti 5. oktobar 2. Mnogo je razočaranih, nezadovoljnih i ugroženih ljudi. Želim da se dobro zapamti kako je ova vlast pala na sledećim, ne pada na pamet da rade isto ovako. Pozdrav od Andreja iz Beča. Inače, ja mislim da danas nema ni blizu te energije za nekakve promene kao što je bilo tad. Danas se mi na mrežama i stresemo, a na ulici nema nikog. Ali tad je bio jasan cilj, jasan protivnik, nekako je sve bilo jasno. Delovalo je i ovi nesretnici, dosovci, kad su se ujedinili, koji nisu očima mogli, pola njih moglo se vidi. Jeste. To je sve bilo, ajde, za opšte dobro, za to više nema kakvog crnog jedinstva. Nema, to je prošlo. Kaže, ako su Rusi i Ukrajini dočekali da se vrate u sastav Rusije, dočekaćemo i mi vraćanje Kosova pod našu kontrolu, samo treba iskoristiti pravi trenutak, a kako se svet menja iz dana u dan, to će biti uskoro. Da, inače, moj drug... Šta, rešenje za... Kaže, ako su Rusi dočekali u Ukrajini da vrate svoje teritorije, dočekaćemo i mi vraćanje Kosova pod našu kontrolu, samo treba iskoristiti pravi trenutak i kako se svet menja iz dana u dan, to će biti uskoro. Prvo pitanje je da li je Rusija uspela da vrati svoje teritorije. Kako da vrati? Oni su, odnosno, Krim je bio ruski do... Jeste, to je Nikita Hruščov dao Ukrajini i zato Elon Musk kaže... Zato Elon Musk i kaže, ok, Krim za ovaj deo gde žive Rusi. Znaš gde je problem nastao? Znači, 2014. je već izbio sukob. Tako je. To je problem. Neko je nekog maltretirao. Neko nečim nije bio zadovoljan. Zašto u nekoj Austriji mogu da žive svi i da svi budu Austrijanci? Ponosni Srbi, Hrvati, Bosanci, Makedonci, Grci, Rumuni, Mađari. Svi su tamo... Zato što je to građanska država. E, moguće da je to. Građanska država. A kod nas stalno ovde pobeđuje koncept nacionalne države, što je besmislica. A naši ovi tereni uopšte nisu dobri za suviše jako nacionalnu boju, zato što su ovde ljudi na to osjetljivi. Moje mišljenje, ovo gledamo u Bosni šta se dešava, tu opet ljudi ne glasaju za najbolje, nego za najbolje iz moje nacionalne ekipe. Ili da li najbolje, najsposobnije, najbrže, naj... Ali ti kad pogledaš, evo ovde sve se prave nacionalne države. Evo tako ti je u Bosni, svako za svaki narod za sebe, tako i u Hrvatskoj, da se ne lažemo, tako je, Albanci to rade na Kosovu, pa i mi ovde ističemo to svoje, jel? Tako da, a ovde, ja sam letos gledao šta naša deca u svim tim delu regiona, šta uče o istoriji naših naroda, naročito u ovoj bliskoj istoriji. Da, da. Svaki narod gura to da je bio sjajan, divan i da nikoga ništa nije povredio. To je jedan užasno opasan pristup u kom ti gajiš, mislim, ja, lepo je to što smo mi Srbi, ali ja ne vidim da mi treba da gradimo državu na tome. A zamisli ovu utopiju, da nekako neki Marsovci dođu i kažu, ok, narednih 20 godina, svi vi, sve knjige vam cepamo, nema ništa. Sve iz početka. Ne, i sad ćemo mi da vam napišemo. Znači, mi smo sa našim braćom iz regiona, 1000 godina se volimo, ljubimo se usta. Deca uče to... I peta, neka treća generacija je već u fuzonu, kao postani, mi smo uvek s njima bili u dobrim odnosima. Kao sad Albanija i Srbija. Kao sad Albanija i Srbija. Kakva promjena za nekoliko godina. Ostaviš samo sliku, naš predsjednik Vučić i predsjednik Edi Rama. Vidi kako se vole. To je slika, malo fotošopiraš crno-belo, kao to su neki vladari od pre 100 godina. Ali vidiš da može. Sad, na primjer, kad bi na Kosovu bio neki premijer koji, kao Edi Rama, sad kaže... Ja razumijem sad Srbiju, nemojte ih pritiskati da prizna Kosovo, nije vreme za to, naravno da se on za to zalaže. Ali malo ima neku vijugu više u glavi pa kaže, čekaj, nije trenutak sad da vas oni priznaju. Polako, to je njegova priča. I nemoj da ih stiskate oko Rusije, njima je teško. Znači, zamislite da je takav neki premijer i na Kosovu. I da je kod nas neki drugačiji čovjek od Vučića. Ajde, druže, mi da sednemo, da vidimo. Daj malo da vidimo. Od čega živimo? Nećemo da pričamo o statusu, ajde da sve drugo rešimo. Tako je. Jel imaš struju? Jel ti fali? Daj da vidimo lečenje, daj da vidimo obrazovanje. Da vidiš kako je to, kad te neko posadi i pita šta su muke, ajde da rešimo i stvarno ti reši. Pa da li te zanima šta je? To je, ne znam, možda utopija. Drugo, izvini, samo još ovo, Srki. Možda je utopija, kao i ovo što ću ja sad reći, možda je utopija. Ali kako, recimo, mi planiramo da zaštitimo naš narod dole, ako nismo dobri sa vlastima koje su dole gde je naš narod i sa NATO-om koji dole čuva bezbednost? Kako da ga sačuvamo?
Odavde vičemo iz Beograda naš narod. Tako je, ja često upadam u te rasprave sa ljudima, znaš, srećem i volim kad imam živaca i energije i kad vidim da nešto mogu, da nije neko baš ko je zadrt, jer tu onda nema odstupanja, ali kao, dobro, šta predlažeš? Šta mi možemo onda da uradimo? Za bilo koju temu, na primjer, jel možemo mi sad u rat? Pa kome to treba? Ceo svet u ratu dećemo. Mi ne možemo, znači imamo sat vremena da počnemo rat i da dođe neki NATO i da kaže, vidi, sad ono što je bilo 99. To je ništa. To je ništa. A pritom u ovom trenutku, kad su svi na mišićima spremni da se tuku, znači, ne radi agresija, se to. Evo, čitam, izvini, još malo, imam previše poruka stiglo. Ima Greota, dosta poruka, da Greota, što je samo emisija sat i po. Ispaši kao, ne čitate moje. Evo, ja sam Jugoslovenka i agnostik. Deca su mi miks CG, Mađarska, Makedonija, a u dogme ne verujem. Eto, može i tako da se živi. Dobro, možem. Potpuno je u redu. U redu je što ne verujete u dogme. Ja sam vrlo, vrlo skeptičan po pitanju svega što je dogma. Da, dragi Srki, zašto mi marete izostavite? Šalim se, naravno. Znači, dešava ono što nam se usledilo posle 5. oktobra. Tako je, zato što je DOS pokupio Skoca i Konopca po principu nebitno ko kosi i ko vodu nosi i šta si radio, bitno je samo da si protiv slobe. Podsećanja radi, i Mitrović Željko je od 2000. godine bio protiv slobe. Jeste istina. Istina. Izjašnjava se, kaže, kao Mongol, ateista, sramota me da budem Srbin. Ja ne mislim ja da je nekog sramota da bude Srbin. Nego jesi ti to mogo da biraš? Ljudi nisi. Da. Nemoj, što sad? Što sam? Sada vidiš šta mogu s tim da uradim. Jeste. Ja zagovoram nekom nisam život budista, ili ću da pomognem. Nisam se rodio na... Na Tibetu. Naravno, svako ima pravo da kaže šta hoće. Ne mislim ja da se ljudi ovako izjašnjavaju zato što ne vole da im piše da su Srbi, nego se ljudi zajebavaju. Prosto im je to, taj popis im dođe kao neko zezanje, a nije. Evo, i Slobodan ima, sad vidiš, replicira momku koji me pitao, da Nemanji, koji došao bi s ekipom kod mene da preuzme šta ima, hipotetički, pretpostavljam. Pitanje za momka koji pravi poređenje sa stanom. Ako prodaš dnevnu sobu, spavaću sobu, kupatilo, kuhinju i ostane samo hodnik, da li je to tvoj stan? Srbi su prodavali godinama za dobre pare svoju zemlju na Kosovu, kuće, stanove, pa sad govore Kosovo je na... I to sam pratio. I sad tu je bilo, pazi, bilo je ljudi koji su prodali. Bilo je ljudi koji neće da prodaju, nisu hteli, ostali su usamljeni tamo, na kraju su im uzeli. Šta je država radila da ti ljudi naši ostanu tamo? I sad ne možeš ti da od mene očekuješ, ako ja živim na Kosovu i vozim automobil, a meni ti vičeš, nemoj slučajno da si moraš na veka i izađem sa srpskim tablicama, što se dešava, i zaustavi me ovaj Jedi albanski. Albanski jeste policajac. Tamo na Kosovu i kaže, tablica neispravna, ideš u Prdekanu. I pošalju me ili mi oduzmu voze. Besmislica. Besmislica. Ako ja živim tamo, i nemoj da mi ti govoriš onda šta ću ja da radim ovde i kako ću da se ponašam. Tako je. Kažu ljudi da neće da prihvate te... Pisala mi jedna gospođa pa je napisala nećemo prihvatimo njihove lične karte zato što na njima piše Republika Kosovo. Ja to sve mogu da shvatim, sve u redu, ali vi ipak živite dole. Morate nekako u tom sistemu, kako ćete u poštu, kako ćete u banku, kako ćete u socijalno, kako deca u školu i tako dalje. U tom smislu je, na primjer, super varijanta da postoji zajednica srpskih opština, koja bi naravno imala neka izvršna ovlašćenja i gde bi onda ljudi naši mogli u tom smislu da se povezuju, ali i sa svetom zajednicom morate dole, živite sa Albancima, pa nema druge. Prosto ne postoji druga. Ili ima, dajte da čujemo šta su rešenja. Evo, godine prolaze, decenije prolaze, ne vidim da je neko rekao, imam, znaš, ni Elon Musk se nije usudio da rešava kod nas problem. Da isterate 1,5 milion Albanaca preko prokletija, nisam siguran da je moguće. Prema tome, mora da se razgovara. Jel mislite da to možemo i da treba to da radimo? I da vidimo kako. Da. I kako? Ono što ste malo prepisali. I šta se dešava ako... Ako omanemo. A dešavalo nam se da omanemo. Da. Jeste. Jer kao, jel imamo sve da trpimo? Rusi imaju barem energente, imaju resurse. Tako je. Znaš, pa sad, mogu da ratuju. Pa i njima frka. I njima je frka. I video sam i neke brojke kakvi su njihovi gubici u ekonomskom smislu. Oni će naravno tek videti kad se... Oni nisu jedinstveni. Znaš, i to kad pogledaš... I sad veličamo, čekaj, koje Ruse veličamo? Je li Putina? Je li ove što beže od regrutacije?
loše ljudi, čovječe. Ja čak mislim da ovdje nije to tolika ljubav prema Rusiji. Nego prema Putinu. Nego prema Putinu, druže. Ljubav prema čvrstoj Rusiji. Znaš, niko ne kaže, jao, ruski jezik, ruska književnost, ruska muzika. Ne vidim da naši to ovdje pominju. Ne vidim da se ovi koji vole Rusiju zaklinju Dostojevskog. Ne, nego u Putina. A brate, nisu ga čitali. Nemam kad, brate. Znaš? Nemam kad. Da, evo, Dragan kaže u smislu ovog pomirenja, kaže, pa vidite kako Đilas i ovi iz SPS-a sinoć pričaju sa velikim poštovanjem, izvinjavaju se kad prekinu jedan drugog. A dobro, to je SPS i Đilas, on je radio s njima i on je bio zadovoljan s njima u vlasti, u Beogradu. U Beogradu. Koliko yes. se sećam. Sećam se. Znaš, ima tu u tom SPS-u da se probere i ono, ozbiljnih igrača. I ima kako da ne, tu su godinama, pa vidiš kako se bre održavaju svaki izbor i oni 10-12% kad se niko ne nada. No, vidiš, ovo je dobro. Kaže, setite se priče standard pre statusa. Sećam se. Da, ja sam zaboravio. Da, sada više se, niko ne priča o tome. Zamenili su teze zadnjih 20 godina. Inače, ako ćemo realno, Makedonija je 1000 godina duže bila u sastavu u Srbije i mnogo više svetinja imamo dole. A što se tiče Kosova, vrlo lako se može vratiti samo da se Srbi vrate na vlast. Pa u principu, znate kako može da se vrati? A ne mora ratom. Evo ja imam predlog. Srki je pitao ili ima neko predlog. Imam ja. Da počnemo da se napravi neka nacionalna strategija po kojoj smo u obavezi da rađamo 3-4 dece. Ne da ratuju. Nego da nas bude više. Na, Marija, prvo kad rodiš tu decu, čime ćeš da ih hraniš? Gužva u vrtićima. A hoćemo teritoriju, jel? Pa ne može, teritorija je skupa. Ja se plašim, moj strah jeste da i ovo što imamo, što je naše, ne ostane pusto. Jer kad je prazno, lako neko dođe, dripčina neka kaže, o, ali ti što dolaze, oni nam nisu ni iz komšiluka, nego, znaš, doći će žuti ljudi i sve će da vam... Neko napisa jednu vrlo pametnu poruku, izvinjam se, preskočio sam pa ne vide, ne zapamtih vaše ime, kaže, Rusi su se borili da vrate teritorije, bore se da vrate teritorije da žive Rusi. A šta mi hoćemo tamo da vratimo? Koje teritorije? Gde je naš narod? To je pitanje. E, ako bude, vidi, pričali smo o tome da i Albanci beže sa Kosova. Pa možda sutra bude neki žuti prazno, ljudi da, dođu. Da. Otkupimo od Kineza na kraju. Dođu Srđo žuti Kista ljudi da piju vodu sa Ibra. Da. I južno i severno. Albanci i Srbi, eno ih u Nemačkoj da i u Da ne zaboravimo, Austriji. Imamo mi ratove od ovo što se vodi kao zvanično da je teritorija Srbije. Planina Starica, tu će se voditi... Taman imamo još minut. A vidjeli se Starica odavde, znaš? Vidjeli se odavde Starica. Juče ponovo problemi i zakazan je protest na Starici. Sada ćemo odmah to i da vidimo. Daj nešto još ovo da pogledamo. Taman smo ušli u posljednji minut. Protest Starica te zove u pomoć. Pozivamo sve građane Srbije, ekološke organizacije i političke stranke. Svi za Majdanpek. Subota. 8.10. u 14 časova u Majdanpeku. Ne dam, naravno, Staricu, a poziv je usledio, samo i to da nađem. Evo i to, i bre, de pobeže. Zbog prebijanja građana, zbog nastavka rušenja Starice, zbog nezapamćenog zločina nad prirodom i ljudima, grupa građana Ne dam i ekološki ustanak pozivaju vas na protest. Subota, 8.10. Znači, to je... Danas je šta, sreda? To je subota, tako je. Znam, zato što sam omanuo za rolerijadu, sam rekao da je 8. nedelja, dakle, subota. Neko na rolerijadu, neko na Staricu. Imate program. Imate šta hoćete, tako je. Da li vam se javlja neki Albanac da kaže kako se živi danas, a kako pre? To bi bilo dobro. To bi bilo dobro. Mada, javljali su se ljudi sa Kosova, bilo i iz Prištine, vamo namo. Manje više nisam čuo i ovo što vidim da neko rekao, brate, moraš da dođeš da vidiš, to je luksus, to se živi. Tako je. I samo sam još jednu stvar hteo da kažem zbog naših ljudi koji žive na Kosovu. Kad vi ovde u Beogradu kreirate neku politiku, uvek razmislite o tome da naši ljudi dole žive manje više nezaštićeni. I kad vi odavde kažete, ha, sad ćemo mi da vratimo to u naše, a onda ovi pošalju ove Rosu dole da prebijaju neke naše ljude tačno na Kosovo. Tačno, fali još pola sata, piše Gor. Kaže, gospodo draga, pogledajte u reprizi vaše stavove po svim pitanjima, pa ih uporedite sa državnom politikom. Da li vidite razliku i gde? Ne. Potpuno je moguće, pa dobro, kad malo razmisliš, da li može, da. Pa čekaj, moj predsjednik, šta vam tu nije? Ne, dobro, da. Ali šta drugo da kažem, mislim, kad si na vlasti, onda verovatno moraš malo racionalnije da, znaš, jer kad bi on sad rekao, idem u rat,
A da li ste videli juče da je, ajde i to, pa ćemo da idemo još to da kažem, kad ste me već vukli za jezike, ste videli da je moj predsednik juče rekao da ga je strah da sledi najgori juče, period. Ono, da, ja sam morao da okrenem, ubacio me u depru. Nikad nije bio u većem strahu, čeka nas period gori nego 90. Ja sam rekao, ne boj se predsedniče, već sam ustao onak, ne boj se predsedniče, uz tebe smo. Ma džabe mare, možete da se grlite do preko sutra da jedan drugom strah ubijate. Misliš da smo mrkaka? Onako kako je rekao, ja sam, da, tačno mi je bilo, ju, neće valjda. Pocrkate, svi ćemo da pocrkate. Vidjet ćete, nuklearni rat počinje, džabe vam je sve. Završavamo emisiju, vaši predlozi da emisija traje 2 sata su dobri, ali ne dolaze u obzir. Sad tipo je dovoljno da ostanemo željni i mi i vi to. Samo do sutra. Mera, treba mera, imati meru. Uvek važno. Hvala vam, bili ste divni i danas vidimo se sutra u 9. Ćao. Pozdrav.